Pozdrav ljudi moji, pozivam vas da pogledate jednu moju mini sericu opet, jer vezano je kao za malnu, mada ovo možete da koristite za druge nasipe. Ja sam ovdje pravio ovu obalu, tako da sam nazvao i tu sericu obala, tako da počeo sam pre 2 godine da je radim i nikako da iskupite ovoliko guma. Mučio sam se mnogo, imao sam poplave, mnogo problema, mnogo svega, muke velike su to ljudi dok sam napravio, ali ta obala izgleda nekako ovako, evo, kao što možete vidjeti. Tako da ja vas pozivam da gledate, jer pre 2 godine počeo sam i zadnjih mjesec i po dana sam radio kao lud da to uradim. Mnogo je muka problema, mnogo para, ljudi vole da gledaju kad se neko muči, a ja sam se, verujte, zaista namučio. Tako da možda vam bude zanimljivo, nadam se da ćete vi bar dobiti ideju da vi vama rešite ako vam treba za nešto, da možete tako da uradite. I ono gdje sam ja pogrešio, da vi ne pogrešite, da uradite bolje. Tako da serija Obala izlazi svake subote u 6 sati. Pa gledamo se tamo. Ćao!